Siniša, šta to radiš? Kopam gliste. Pa jesi ti normalan? Pa raskopo si ceo travnjak. Ovdje su najkvalitetniji. Opet će da plaćaš kaznu gradskom teleniru. Milutin, ne razumeš ti nas, pecaraše? Ne razumem, pa šta? Nema smisla praviš uzbunu u zoru. Misliš će narod da kopaš neke rovove, da je ratno stanje? Uvijek ti se nacrtam kad si ljut. Nisam ja kriv što ti stalno radiš u noćnoj smeni. Drži. Seko, 6 sati je, probudi si. Šta je? Umoran sam. Jedno čekam da legnem. Ustaj. Još 5 minuta. Dobro jutro, dragi slušalci. Noćas i jutros Beograd je postao bogatiji za 8 muškarčića i 12 devojčica. Majkama ukoliko nas čuju, a očevima ukoliko su u stanju da slušaju, čestitamo. Ajde. Cijelu noć to radi. Izađem se obučem. Tišina. Obuči se tamo u kupatinu. Baš ste me probudili kad je bilo najlepše. Šta? Zamisli, sanjala sam tebe i mene na pustom ostrvu. Ti na jednom kraju ostrva, ja na drugom. Ja pokušavam da ti priđem. Ti mi pružaš ruke. More se talasa. Seko, zakasnit ću na posao. A ne ideš na bal, nego na pijacu. Izvoli, mademoiselle. Seka krenula na pijacu. Siniša odlazi. Najzad smo sami. Milutin. Na današnjem času opšte tehničkog obrazovanja obradit ćemo nastavnu jedinicu Goblen. Pokazat ću vam bod pri izradi goblena. Za sljedeći čas svi da donesu po jedan urađeni goblen. Ua! Ko je rekao ua? Ja. Prvo da se razumijemo, nisam ja izmislio goblen. To je po nastavnom planu. A ti, Milanoviću, kod direktora. Stani. Vrati se na mjesto. Zdravo. Zašto si došla? Vraćala sam se sa posla. Drugovi me posle diraju. Kako je bilo u školi? Bez veze, moramo da vezimo goblene. Šta kažeš? Devojčice rade na električnoj testeri, a mi vezimo goblene. Savremena nastava, sinko. Molila sam te da ne puštaš muziku tako glasno. Tako si slušao. Ma nemoj. Može i tiše. Da, ali ja više volim ovako. Samo nam još to fali. Znaš šta? Mogli bismo da osnujemo orkestar. Ja sviram, a ti pevaš. Jel? A nemaš baš ni modernu facu. Šta nemam? Facu. Pala, Ivane, pala. Tako, majci. Što ne pokušaš da konkurišeš za TV voditelja na radiju? Ili da se udaš za nekog šejka? Vala, udaću se za prvog čoveka koga sretnem.
Samo da tebe dovedem u red, to da znaš. Mislim da trenutno nemaš velike šanse. Što si bezobrazan? Naivan. A imam li nešto što vredi? Da, mene. Haha, dobar vic. Ivane, šta ti je? Ajde, nemoj da se izmotavaš. Pa znaš da tebe volim najviše. A tatu? Jesi li volao tatu? Pa kakva su to pitanja, ne znam. Jesi li? Imala sam 20 godina. On je bio mlad, lep, imao je brkove, vozio je auto, bio je taksista i... Eto tako, dopao mi se i... I? Šta i? Samo si se zbog toga udala za njega. Zbog čega? Zbog auta. Ma nije zbog auta, ajde, dosta o tome. Vidio sam fotografiju. Slikali ste se pored auta. Krontija. Pedagog, dete. Šta više, danas savremeni pedagog zamenjuje roditelja, a škola porodicu. Reforma Kolega školstva Pantiću. stavlja nas pred određene probleme, Gde ste, ne viđam vas. a to sve u cilju usavršavanja nastave. Nema vas i na sastancima nastavnih sindikata. metoda. I pod tačkom razno imamo molbu nastavnika općetehničkog obrazovanja na određeno vreme, druga Siniše Pantića, za prijem u radni odnos na neodređeno vreme. Drug Siniša Pantić obratio se molbom nastavničkom veću. Alo, Los Angeles. Ko je zakazao razgovor sa Los Angeles? Na školski telefon. Šta smo mi? Škola, pošta, turistička agencija. Prošle nedelje koleginica Mileustić dala je ovaj broj telefona preko malih oglasa za prodaju klavira i kauča. Kolegu Stamatovića stalno zovu za neki kalauz. A kolega Marković prima šifrovane poruke. Juče mi je neko telefonirao da mu prenesem da je bila golubica izletela iz kaveza. Sad ćemo sve da iznesemo na video. Ja sam za igru istine. Vi ćutite. I vi niste bez putera na glavi. Ja? Kako to možete da kažete? Organizujem celokupne vanškolske aktivnosti. A vi, druže direktore, kad ste bili poslednji put sa školom u galeriji fresaka? Ja bih vas molio da se vratite na moju molbu. Tačno, i to je tema za razgovor. Ja volim decu, ali vi, koleginice, preterujete. 5. dete za posljednjih 6 godina. Imam prava po zakonu. Znam. Ali mi moramo zbog vas stalno da uzimamo nastavnike na određeno vreme. Nećete mi vi određivati koliko ću imati dece. Mislite da je meni lako? Dobro. Nisam ništa rđevo mislio, samo to se odražava na naš dohodak. Završena je sednica. Već 3. put se odlaže rješavanje moje molbe. 2. put. Sednica je završena. Robertu Petroviću, koji trenutno boravi u Dizeldorfu, prijetno večer žele sina Jovanka i stric Boža iz Petrovca. Kada ćeš jednom da izbaciš tu pičurinu iz kuće? Nikome ne smeta. Ja mislim da to nije normalno da se Gavran drži u stanu. Svraka. Majde, Zraka, Gavran. Svejedno, nije higijenski. Ja sam spremna. Ko ide sa mnom? Ja znam. Siniša, daću ti pare. Vodi u bioskop. Sve sam filmove gledao. Jedino mogu da je vodim u cirkus, ali se bojim da je tamo ne zadrži. Baš si bezobrazan. Milutine, zakasnit ćeš na posao. Sva je sreća da radim noću, a danju spavam. Spavac i ne vidim i ne čujem. Ja ne mogu više da izlazim sa njom. Misliš da je prijatno kad se pojave dve ženske same? Što se ti toliko cikidaš za nju? Brini se ti za tvog brata. On je došao na 7 dana dok se ne snađe, a ostalo mi je u kući 10 godina. Vidjela bi tebe da si završio višu pedagošku. Ostalo mi tvoja seka je došla samo na nekoliko dana. Pa evo već 6. godina. Ona bar ne uzima moj auto. Kako nekog da upoznam kad nigde ne izlazim?
gledate, kolega? Imam pauzu do 3. časa, pa sam malo izašao na vazduh. Htio sam nešto da vas zamolim. Kad bude moja molba na dnevnom redu... Ne brinite, to će sve biti u redu. Nego ja vas da pitam. Imate sigurno dobre stambene uslove? U kom smislu? Pa mislim da dovedete neku cicu. A, to. Kakvi, stanujem sa sestrom Zetom i njegovom sestrom. Molim? Puna kuća. Ja imam lošu situaciju sa roditeljima. Penzioneri nigde ne izlaze, ne putuju, po ceo dan su u kući. Pa sam mislio da mi pomogne. Žao mi je. Ništa, pitaću Stamatovića, on je razveden. Doviđenja, kolega. Kolega Pantiću, vi kao da me izbegavate. Taman posla. Mislim da bismo mi kao mlađi kadar morali da imamo čvršće odnose između sebe. Slažem se. Mogli bi da se vidimo popodne. Kako da ne, ali da nije malo nezgodno. Znate kakvi su ljudi u kolektivu. Svašta će da pričaju ako nas vide. Preterujete, kolega. Dobro, posle 5. časa. Deset i 23. Slab hitac. Nisam se još ni zagrejala. Tek posle 10. dolazim u punu formu. Da li se ovo računa u slobodne dane ili u redovnu nastavnu aktivnost? Zar je to važno? 11:42. Mogli bismo da svratimo kod vas, da se malo zagrejemo, da popijemo čaj. Stanujem sa drugaricom. Jer drugarica izlazi iz sobe. Ne, a ostalo mi ne mogu. Zašto? Sutra imam otvoreno prvenstvo Beograda. Pa šta? Moram da budem u kondiciji. Ja, Ružice, ja sam sad u kondiciji. Hej, pa to je odličan hitac. Što ne počnete da trenirate? Kolega Stamatoviću, dozvolite da vam pomognem. Hvala, nema potrebe, već sam se sam ispolivo. Žao mi je, nemate sreće. Ključ od svog stana za večera sam već dao Markoviću. Povedili ste me za prsa? Za ključ. Šta ćete, bio sam brži. Tražit ću sutra. Mislim da je sutra obećao Novakoviću. Znate, Novaković se prošle nedelje vratio iz vojske. Red je. Znači, za mene nema nade. Nađite neku useljivu, kolega. To vam je moj savjet. Kako ti se dopada moja nova frizura? Jeziva. Što si takav? Koliko vidim imamo posjetu. Pa pozvala sam jednog svog poznanika na ručak. Čovjek iz fine kuće, vidjet ćeš, dopašće ti se. A običali si da ćemo danas ići na bazen. Ići ćemo u nedelju. Ljubim ruke. Dobar dan. Izvolite. Hvala. Mali poklon za vas. Niste trebali. Sestre Bronte? Da. Jao, kao da ste mene pitali ko je moj omiljeni pisac. Da. Izvinite što vam dugujem još 2 rate, ali uplatnice sam popunila. A nemojte, molim vas, ja sam vaš dužnik. Vi ovaj samo izaberete, a ja sve ostane moj posao. Znate, knjiga je čovjeku najbolji drug. Ne, stvarno, mislim, prijatelj vas može izdati, žena vas može ostaviti, a knjiga? Ne. Pravo ste. A, ovo je moj sin. Zdravo, zdravo, ja sam gospod Netić. Kako se ti zoveš? Hm? Izvinite, zagoreće mi ručak. Knjiga oplemenjuje čovjeka. A ti sigurno više voliš karate i kung fu, hm? Vidiš, još probudit ću ja u tebi ljubav za knjigu. Slagat ćemo se dobro. Samo ti mene zove Željko. Kako se ti zoveš? Ručak je gotov, izvolite. Neko, je ti to diplomski rad? Sutra završavam kurs šivenja. I ti misliš da ćeš s ovim modelom da položiš? Mora da položi. Večernji model donosi 10 poena.
Nemoj mnogo da buljiš u taj model. Možeš vid da izgubiš. Samo ti još naoče ne fale. Onom ko se iskreno zaljubi u mene neće smetati. Kažite, Dragička. Jer se seliš? Milutine. Stalno govorite da ne brinemo Seki, ali to nije istina. Evo, nabavio sam karte za bioskop. Vodiš Seku u bioskop. Ne. Vodite ti i Milutin. To ne dolazi u obzir, ja radim uveč. To je u 4 poslijepodne. A što u 4? A zašto da ne? Namjerno sam uzeo da malo prošetate, svratite u kafanu. Uostalom, film je izvanredan. Ne smijete ga propustiti. A Sekin model večernje kompleta, kad će da završi? Dao sam 100.000 i ona mora da položi taj kurs. Što to da nam propadne? Meni se baš ide u bioskop. Jer ti to častiš? Da te nisu možda primili u stalni radni odnos. Nisu, ovo je bez povoda. Kukate da nigdje ne idete, ja nabavim karte, a vi se nečkate. Dobro, de ne ljuti se. Igra Steve McQueen. Inače, nož obavezno u desnu ruku, znaš? On je levak. Pardon. To se može naučiti, vežba. Naravno. Ručak je odličan, svaka čast. Komplimenti domaćici. To je jedino jelo koje zna da spremi. I to samo kad neko dolazi. Meni se već smučilo. Duhovito. Posle njenog ručka uvek me boli stomak. Ajde u kupatilo da opereš ruke. Izvinite. Baš si bezobrazan. Grozan je. Tebi su svi grozni. Svi koji se meni sviđaju. Molim te, idi tamo i smeškaj se. Ne moraš da jedeš. Samo se smeškaj i ništa ne govori. Hoćeš li da mi učiniš to? Dobar dan. Dobar dan. Plašim se da ne primete da nismo s decom. Pa ja sam zamolio Markovića da pričava i na naša 2 odelenja. Vi kolega uvek na sve mislite. Pa šta ste? Nisam ja tako stidljiv kao što izgleda. Izvolite, uđite. Da zapalite? Ne, hvala, ne pušim zbog kapaciteta pluća. I ne pijem. Da odigramo jednu zabavnu igru s kartama. Vidio sam je u filmu. Može? Pa nisam baš vešta sa kartama. Pa ništa ne smeta, ja ću da vas naučim. Karte se prvo dobro promešaju. Pa ih presečemo. Izvolite, presecite. Ko dobije sliku, skida jedan deo odeće. Obična karta ništa. Izvolite. Počnite vi. Odmah slika. Sedmica. Znači ništa. Slika. Upisao se napredak Radnički 0-0, u Beogradu Partizan Crvena zvezda 0-0, u Zenici Vazario savladao Čelik sa 2-0. Znate vi da se najbolje prodaju kuvari, majstor u kući i kako napraviti kebanobizm, kak i Dostojevski, Balzak. Naprosto ne mogu stići da naštampaju kuvari. Probajte.
Srniča leđa sa šlagom i kuvenim bademima. Dezerti, strana 34, drugi pasus. Jeste. Dopada vam se. Komplimenti. Sam odmah znao da ste vi jedna kulturna žena. Hoćete možda još jedno piće? Ne. Vi ste mi najbolja mušterija u vašem preduzeću. Zašto se smeje? Sam rekao nešto smešno. Ne. A u koji razred ti ideš? U 5. A koji ti je najdraži predmet? Ako sam dobro razumio, fiskulturu. Prvo šta se smeješ, da sam rekao nešto smešno. Ona mi je rekla da se smeje. Šta sam ti rekla? Pa rekla si mi šta god on kaže, ja da se smeje. Izvinite, ja što laže. Idi u kupatilo. Teško izaći s njim na kraj. Ne sekirajte se. Danas su sva deca nepredvidiva. Ne mogu sama. Nedostaje mu otac. Svetlana, potpuno vas razumem. A šta dobija pobednik kao nagradu? A to je neverovatno. Ko da su pakovani karte. Jedan mali poljupčić za pobednika. Ko je? Steve McQueen! Otkud vi? Nema da se pravi presao. Kako vam se dopao film? Mada smo se izbacili iz bioskopa. Meni se film dopao, samo nismo videli kraj. Da vas upoznam, ovo je moja koleginica iz škole. Zvezdanić Ružica. Oprostite, ja moram da idem. Ja ću da vas ispratim. Čekaj, obuči se, nemoj da nas zajebeš. Poče da izvodi vanrednu nastavu u našem stanu. Stiva možda se oženi pa ode iz kuće. A šta ako je dovede u kuću? Hvala na provodu, kolega. Prijatno. Ružice. Samo nam je još ona trebala. Meni je moja mama uvek dobrodošla. Nadam se da neće dugo da ostane. Bolje da si ostao kod kuće da se lečiš. Ako on dobije neku tuberkulozu, sve će da nas zarazi. Evo vam malo kolača. Je li ima nešto novo? Ništa. Još ništa. Ili ti ne ideš u taksi? Koji taksi? Gde je auto? Kola su mi na opravcu. Zet. Pa tebe stalno nešto u kvaru. Pašnjaka kažu ima, krava kažu ima, mleka kažu ima. Koso, što ne nateraš Milutina da danju radi, a noću da pravi decu? Što se promijenili tapet? Zbog tebe sam završila i kurs za babice, a od deteta ništa. Izvinite. Meni je sumnjivo što se on toliko stidi da ga neko vidi golog. Šta ima toliko da se krije tu? Mama. Što ne promeni zanimanje?
Milutine, jesi ti čitao danas oglase u novinama? Ne, a zašto pitam? Na 6 mjesta traže daktilografkinju. Pa šta? Da uzmeš kredit, kupiš pisaću mašinu, završiš daktilografski kurs, pa Bog da te vidi. Danju lepo da radiš kod daktilografkinja, kod sam normalan svet, a noću. Mama, ostavite vi mene na miru. Saša, ajde da igram fudbal. Ne mogu, perem kola sa ćaletom. Dene, šta ti je to? Idem s tatom na utakmicu. Otkud ti, Milanoviću? Ja stanem u ovoj zgradi, 5. ulaz. Jel? Idete na pecanje? Danas mora da zagrizi. Ali mogu ja sa vama? Idemo u Pančevački rit. Možeš ako te puste roditelji. Idem da pitam, odmah se vraćam. Gde si ceo dan? Kome ti se javio? Gde ti se ovakav iskalio? Ulazi unutra! Ulazi unutra! Bože, direktor, ja sam došao. O, to ste i vi, kolega Pantić. Alo? Ko? Ko je dao oglas? Ovo je škola, drugarice. Koleginica Mileusnić opet dala oglas preko školskog telefona. Prodaje kučiće. Sačuvaj Bože. Ja sam došao da... Ko? Ko laže? Zašto sam dao oglas kad nemam terijera? A nisam ja dao oglas, drugarice. Mislim na vas, Pantiću, ništa ne brinite. Samo da nam odobre sredstva za novo radno mjesto. Kolega Pantiću, da nije možda kod vas moj ključ od stana? Ma ne, baš sam teo da vam tražim. Uzeo sam ga od Novakovića i dao Nikoliću. A vi ste tražili i Markovića. A Nikolić kaže da je vratio Novakoviću, a Novaković je otišao na vikend. Baš mi je žao. Ali mogu da prenoćim kod vas, to mi je jedini ključ od stana. Ma kakvi, stanem sa sestrom, zetom i prijom. Ali možete onda da mi pozajmite 10.000, toliko mi nedostaje za hotel. Ide profa. Sedite. Danas ćemo obraditi novu nastavnu jedinicu, pravljenje kućica za ptice. Ima li odsutnih? Ivan Milanović je odsutan. Šta je s njim? Bolestan, ima visoku temperaturu. Sedi. Izvolite. Da li tu stanuje Ivan Milanović? Da. Danas nije bio u školi pa sam teo da ga obiđem. Izvolite, uđite. Bolestan je. Nije valjda juče nazivao na pecanje. A vi ste ga vodili? Jer vam se nije javio. Nije. A gdje je on? Leži, ima temperaturu. Baš mi je žao. Vi ste njegov nastavnik. Spotova, opšte tehničkog obrazovanja. Danas smo imali novu nastavnu jedinicu pa sam donao materijal da malo vežbam. Baš ste ljubazni. Izvolite, uđite kod njega. Ivane! Evo ovdje radim na 15. spratu. Hvala što ste posjetili Ivana.
Zakasnit ćete na sednicu. Stiću na vreme, ne brinite. Doviđenja. Šta to radiš, Seko? Vežbam. Šta vežbaš? Seka se upisala na manekenski kurs. Ona! Ne baš da bude maneken, već da ima lepo, pravilno držanje. I da ima ono, kako se kaže, gracizan hod. Ta komisija ima oči. Prvo je počela da uči za fotoamatera. A onda kurs za šivenje. Pa sad manekeni. Ko što plati? Milutine. Ma Seko, nemoj da plačeš, pusti ti muškarce. Mnogo mi se oni razumeju žene. Da je tako davno mi već nešto ovdje zakmečalo. Ti opet izlaziš? Sa onom fiskulturnicom. Znaš ti, Milutine, kolika je važnost fizičkog vaspitanja u današnje vrijeme? Znam. E pa? To se naročito vidi posle 9 meseci. Ružice, za danas je dosta. 18 minuta i 25 sekundi sa svim je dobro vreme. Idemo još 50 metara bicikle. Ne mogu više, sve mi se muti u glavi, udavit ću se. Plivanje razvija celo telo, ajde. Jače zavete levom rukom. Noge bržim ritmom. Davim se. Samo napred. Kolega Pantiću, šta vam je? Ružice, davim. Kolega Pantiću, recite nešto. Veštačko disanje usta na usta. Kako vas nije sramota? Prekali ste me. Koleginice Zvezdanić, čekajte da vam objasnim. Dosta mi je tih vaših trikova. Ja nisam u drvetu. Bravo, Ivane. Dobro večer. Šta je, košarka? Aha. Da vas zovem Čiko ili po imenu? Nisam o tome razmišljao. Dobro, zvaću vas Čika. Lako noć, Čiko. Bravo. Zdravo. Šta ti je? Ništa. Šta ti se ne dopada na njemu? Znaš šta mi se dopada? Šta? Ništa. Onda, gospodine, ti nađi nekog boljeg. Taj bi morao da se oženi sa mnom, jel tako? A ja nisam neka naročita prilika, u ostalom to si ti sam rekao. Zašto se oženi s tobom? Kako zašto? Jedno je tvoj muž, a drugo moj otac. To je isto. Nije. Tvoj muž može meni da se ne dopadne, a tebi da se dopadne. A moj otac može meni da se dopadne, a tebi da se ne dopadne. Vrlo zanimljivo. Slažeš se da ja pokušam? Šta? Da nađem sebi oca. Ne pričaj gluposti. Ko će nas da uzme, Ivan? Taj mora ili da bude slep ili lud. Imam ideju. Jo, poštedi me tvojih ideja, ajde na spavanje. Mama, volim te. Volim i ja tebe. Ajde na spavanje.
Moramo da požurimo kući da ti se mama ne ljuti. Znam da sam sa vama. Da te ne grdi. Neću, vi si mi strašno dopadate. Molim? Sinoć je rekla da ste simpatični Zaista? i dragi. I tvoja majka je veoma simpatična. Da je kažem to. Možeš. Vi nju ne poznate, ona je fantastična. Pravi kebane, odlično kuva, sigurno će vas pozvati na večeru. Uopšte je pažljiva i nežna prema meni. I ne samo prema meni. Vidjet ćete kad je bolje upoznate. Izgleda da će kiša. Moramo da požurimo u grad. Pakuj štapove. Voleo bi da ste vi moj tata. Verujte mi, cijela škola bruji o tome. Koleginice, to je najmoguće. Ma kad vam ja kažem, to su ti mladi koji vole svima da sole pamet. Strašno, to je blamaža za čitavo školstvo. Dobar dan, koleginice. Dobar dan, Don Juan. Molim? Ništa. Objašnjavam koleginici Opačić jedinicu koju danas obrađujemo. A kuda ste krenuli tako veselo? Zove me direktor. Siguran da se dogovorimo oko konkursa. Valjda će me primiti u stalni radni odnos. Dosta sam zamenjivao. Dozvolite. Skandalozno. Vi ste prosvetni radnik. Treba da poštujete svoju koru hleba. Nezgodno je. Šta je nezgodno? Pa to što se u školi priča o vama. Ako mislite na koleginicu Zvezdanić, među nama nema ništa. Ja sam strogo pazio. Biću kratak i jasan. Mi smo svi spremni da vam pomognemo. Ceo kolektiv. Ne razumem. Problem je u detetu. U detetu? Ja nisam mogao da pretpostavim da ste toliko bezosećajni. Ja? Pa kako, šta? Nemojte, molim vas. Škola je škola, a to što se priča o vama šteti ugledu škole. Vi treba da služite za primjer svojim učenicima. I još nešto, ne zaboravite da ste ovdje još uvek na određeno vreme. Šta se to priča o meni? Niste vi tako naivni kao što izgledate. Te su mi bile oči. Još malo pa da me nasankaš. Voliš da praviš decu, pa onda zdravo doviđenja, još da ispadne da bude maćeha. E, neću da bude maćeha kad za novog... Koleginice, zašto primate tako sve k srcu? Kad svi završavamo isto. Imate tako divan temperament. Sačuvajte ga bar malo za mene. Ništa nisam rekao. Rekao si. Pa rekao sam samo da ličimo. Ko? Vi i ja imamo iste uši. Ti si poluda. Hoćeš da mi stvoriš probleme u školi? I šta si još pričao? Ništa. Lažeš. Kome si govorio? Samo Dejanu i Saši. Šta si mi rekao? Pa da ste vi moj tata. Šalio sam se. Kako si se šalio? Što ti nisam otac da te odalamim Milanoviću? Jer uopšte nisam oženjen. Pa šta? Pa kako mogu da imam dete kad nisam oženjen? To je nemoguće. Nas učili da to može. Pa jes može, ali ja nemam dece. Pa šta uopšte s tobom raspravljam kući? Ne razumijem. Kod si baš mene našao. Praviš mi smicalice u školi u kojoj treba stalno da se zaposli. Napolje! Svega mi je dosta. Vi ste mu majka i s Ivanom morate da porazgovarate. Pa ja mu stalno govorim da više uči, verujte mi. Ne radi se o tome, Ivan je dobar đak. Zar vam ništa nije rekao? Pa, rekao mi je kao da ste vi rekli, da sam ja simpatična. Ne. U stvari, da, i to sam rekao. Ja znam da vi niste mislili to ozbiljno. Mislio sam, zaista ste vrlo simpatični, ali reći o nečem drugom. Izvolite.
Život si mi zakočao. Što si baš mene izabrao? Ti mi se dopadaš. Mama mi je govorila kako je tata imao brown kosu i kako je bio dugačak kao motka, kao ti. Kao ja? Jel pišeš levom rukom? Ponekad, kad sam bio dete. Znao sam, zato što i ja pišem levom rukom. To je slučajnost. Šta ti? Uplašio si se da te ne vidim. Ćuti! Za sve si ti kriv. Celu stvar si ti zamutio. Ako te još jednom čujem da širiš glasove da sam ti rođeni otac, uši ću ti iščupati. Sutra da odeš do direktora da priznaš da si sve izmislio. Baš si da. Šta radite tu? Neki poznanici pa da me ne vide. Kakav ste vi otac? Izigravate majmuna pred detetom. Nisam ja nikakav otac. Pa naravno da niste. Slušajte, Fontane, ukoliko imate neki problem, ukoliko vas nešto tišti, postavite nam pitanje, mi ćemo se... Dobro večer. Kako kome? Čuvaj guju u medrima da te ujede. Šta ti? Postala sam ujna da mi to niko i ne kaže. Gdje su Seko i tetka? Jutro si mama otputovala i odvela Seku dok ne prođe ovaj skandal. Kakav skandal? To za dete. To je sve bez veze, dečja izmišljotina. Zašto se ti lepo ne oženiš i ne priznaš to dete? S kim da se ženim? Pa ti valjda znaš? Stanuje li ovdje Siniša Pantić? Da. Ja sam mu sestra, vi ste? U vezi deteta. Ja sam mu rekla da se venča i da će biti sve u redu. Vi ćete pristati, zar ne? Ja? Ja sam socijalni radnik. Oprostite. Ja sam pomislila detetova majka. Izvolite ovu da. Pantić? Da. Druže, deca su naše najveće blago i ne bi trebalo da se tako neodgovorno igramo sa njime. O čemu vi govorite? Da vam kažem nešto u poverenju. I meni se desila slična stvar. Šta vam se desilo? To što i vama. Meni se ništa nije desilo. Mladost, ludost. Posle sam se udala i nećete mi verovati, sad imam još 3 dece. Ali ljudi, to je ogroman nesporazum. Izgledate tako dobročudno. Samo na prvi pogled. Ja sam na vašoj strani. Treba da postupi kako mu vi savjetujete. Šta se ovdje događa? Drugarica je službeno lice. Javite se sutra u opštinu u 10 časova, soba 204. Ej, jadno dete s takvim ocem. Žao mi je, Pantić, ali ništa ne mogu da učinim za vas. Prošli put ste rekli da... 2 odeljenja preseljena u drugu školu, smanjen broj časova, vratila se i koleginica Arsić. Rodila sam 7 mjeseci. Šta ćete, takav je život. Pa nadam se da ova izmišljotina sa Milanovićem nije utjecala na vašu odluku. Da, ali malo da zaboravim. Bila je ovdje majka dečakova, sve nam je objasnila. Meni je žao zbog tog nesporazuma. Nadam se da ćete nam oprostiti. Zbogom. Pantiću, ako se ukaže prilika da opet nekoga zamenite na određeno vreme, mi ćemo vam javiti. Dođite i sami, interesujte se. Doviđenja. Nije kao u prosveti, ali snaći ćeš se. A samo da prođe letnji raspust, a najsred će se valjda nešto naći. Šta ti je? Upo cijel dan kijem, izgleda imam alergiju. Šta imaš? A možda alergija na brašno. Slušaj, idem ja do kući, čeka me kosa. Vraćam sobu. I gledat će ovog mjeseca biti neke novosti. Neki se srećemo. Šta ti je? Opet smo se zadržali, morat ćeš da me vadiš. Gde si do sada? Izvinite.
Nemojte, ja sam kriv što smo se zadržali. Pogledaj šta smo upecali. Evo onda idem ja. Uzovi ga na večeru. A da, što ne ostanete kod nas na večeri? Žao mi je što vam je Ivan napravio neprilike u školi. To je čije posle. Da li znate onaj vic o žirafi i magarcu? Sretnu se žirafa i magarac u pustinji. Mora da pitate zašto baš u pustinji. Šta da pitam? Ivana, molim te, prestani. Ma niste shvatili, moram iz početka. Klasno je u krevet. Ali molim te, samo da ispričam još onaj vic o fudbalskom sudiji. Znamo. On ne zna. Završi se utakmica i priđe jedan navijač sudiji i upita ga. Sudio, gde ti je pas? Kakav pas, odgovori sudija. Pa, ja još nikad nisam vidio slepca bez psa. Znam još jedan smešniji. Sad je zaista dosta. Na spavanje. Znam, dobro se poznajem. Vrlo je osjetljiv. Otac mu nedostaje i... Muž vam se ne javlja? Ne, otkad sam se razvela, ne javlja se. Živi u Beogradu? Ne, u Nemačkoj radi kao taksista. Štete zbog malog. Dečak je veoma bistar. Počeo da zamišlja da se vezuje. Otac mu je bio dobar čovjek. Ponekad. Svi smo mi ponekad dobri. A gdje sad radite? Mnogi se trude da postanu intelektualci, a kod mene obrnuto. Imao sam sreće i jedan da se momak razboleo i sad radim kao pekarski radnik na određeno vreme. Ivan mi je pričao o vama. Zaista? Kaže da odlično svirate harmoniku. I ja? I slikate. Htio da me predstavi u lepšem svetlu. A meni je pričao da vi spremate divne ikebane. Ikeban. Derište jedno. Rekao mi da divno kuvate, u što sam se i sam uverio. Oprostite, moram da idem. Baš mi je žao što radim u noćni smen. Večera je bila izvanredna. Pa svratite ili se javite neki. Vrlo rado. Znate, dugo sam u Beogradu, ali je teško naići na prijatelja. Ovo mi je jedno od najlepših večeri. Drago mi je. Laku noć. Laku noć. Jeste čuli, dolaze nam ženske. Kakve ženske? S fabrike trikotaže, vraćaju nam posjetu, bit će igranka. Kada? Na kraju smene u velikoj sali. Halo? Siniša ovdje. A? Bio sam sinoć na večeri kod vas. Je li vam zlo? Ma ne, htio sam još jednom da vam kažem. Bilo mi je veoma prijatno. Pa zvali ste me samo zbog toga? Ma ne, organizujemo igran. U 3 ujutro. Ma ne u 3, u 7. Pa ne mogu, radim. Svratite popodne. Hoću, doći ću kolima po vas. Doviđenja. Bez stana ne dolazi u obzir. Možda mi bude sestra 100 puta ne, ne i ne. Ne budi grub sa Sekom. Neka nađe preko oglasa nekog useljivu. Ti ćoti, molim te. I ti nisi bolji. 38 godina imaš, živiš u tuđem stanu. Pa čekam da se stalno zaposlim, valjda ću dobiti stan. Jasno, ne lipši magače za zelene trave. Milutin, da što pitam. Zajmi mi auto za poslepodne. Ne. Zašto pošto je benzin danas? Može, ali da povedeš i Seku. A što mi ocenjuje? Ma ne dam ti, ali? Pa dobro, povešću i Seku. Ili deda te izbaci. Hoću da idem s tobom. Ma ne dolazi u obzir, idem sa ženskom. Pa šta idem i ja? A šta ćeš mi, šta da joj kažem?
Pa reći ću je, znate, Milutin je mnogo sigurniji kad sam ja sa Sinišom zbog auta, mnogo je skupo platio popravu. Nemoj da me baksuziraš. Dobro, onda će reći, znate, Siniša mnogo ludo vozi. Molim te, Seko, začuti. Guma. Šta? Pukla guma. Tebi uvek nešto mora da se desi. Seko, uzmi ovaj trougao, postavi iza automobila da nas neko ne udari. Dvoje se sretnu, zavole se, dođe dete, prestanu da se vole. Eto, to je sve. Govorite o tome tako jednostavno. Naravno, problem je sa detetom. Teško mu je objasniti zašto nema oca. A vi? Oženjeni ste? Duga je to priča. Ne ličite na oženjenog čoveka. Kako izgledaju oženjeni? Pa, prepoznaju se. Dugo ste razvedeni? Prilično. Malo da se nadišem svežeg vazduha. Kod nas u kancelariji ne mogu prozori da se otvore, radi samo air condition. Pa kad nestane struje, nastaje pravo gušenje. I meni smeta brašno. Stalno kijem, naročito kad se mese, kifle i perece. Ozbiljno. Aha. Nije trebalo da tako brzo prihvatim ovaj poziv za šetnju. Nije baš zgodno, malo se poznajemo. Šta govorite, ozbiljni smo ljudi. Znam, ali žena sama sa detetom mora na sve da misli. Razumem vas. Šta vam? Izgubim glas kad mi se neko dopadne i ni riječi ne mogu da progovorim. Digne mi se dijafragma i nešto me stegne u grlo i gotovo. Čula sam da ima takvih slučajeva. Šta ćete vi misliti sad o meni? Sve najlepše. Zahladnilo je. Da vas ogrnem? Nemojte. Sva sreća da mi zeti da je auto, brzo smo do grada. Auto. Auto? Gdje je auto? Nije ni osiguran. Ja. Čula sam da su se ovim šumama pojavili medvedi. Jeli, šta radiš ovdje? Ništa. Da se nešto nije dogodilo? Ukrali su mi auto. Šta? Narode! Dođi da vidiš najveću budalu na svetu! Ne tebe, nego mene! Ja sam najveća budala na svetu jer sam ovo ovdje dao automobil! Idi gore, uzmi svog gavnana. Svrak. Idi, uzmi tu ptičurinu, svoje štapove, svoje gliste. Idi poljubi kosu, izvini se Seki, a ja odu u miliciju da prijavim krađu. Pa nemoj, Milutine. Inače bi ovih dana morao sam da odeš. Zašto? Pitaj Kosaru. Siniša, kaži Dragička. Što? Kaži, molim te. Dobro, Dragička. Postaćeš ujak. Jel se raduješ? Sad ćemo ja i ti da zalijemo kao brat i sestra. Ti se uopšte ne raduješ. Radujem se. Ja čekam bebu. Dođi da se dogovorimo kako da mu damo ime ako bude dečak. Jer ako mu Milutin da neko seljačko ime, patit će celog života. Siniša, šta ti je, kuda ćeš? Ukrali su mi auto.
Rekao si Milutinu. Otišu u miliciju. Da sam ja bila s tobom. Ukrali bi tebe i auto. Šta tu radiš? Pakujem se. Gdje? Selim se. Siniša, ne šali se. Ozbiljno i zauvijek. Grešio sam. Sačekaj da sutra ujutro. Ako ostanem do jutra, ostaću narednih 10 godina, znam sebi. Šta će da kaže Milutin? Ražalostit će se. Nisam siguran. Srati nedeljom na ručak. I ne samo nedeljom, uvek kad nađeš vremena. Si već našao stan? Snaći ću se. Rekao mi Milutin da je ozdravio onaj radnik što si ga ti zamenjivao u pektari. Sutra počinje da radi. Šta ćeš ti crni, Siniša? O, otkud vi? Prolazio sam pa se vratio. Jel vi negde putujete? Ne, selim se. Pa izvolite, uđite. Hoćete kafu jednu? Selite se. Imam 38 godina pa sam riješio da iznajmim stan. Moram da mislim na budućnost. Pa tako iznenada. Šta mogu? Jeste našli auto? Ne znam. Donosam Ivanu pticu. Ne znam gdje da je držim. Jo, obradovat će se, on je u školi. Bravo. Ovo je Ivanov nastavnik. Bivši. Dobar dan. Ja sam gospodetić. Pričala mi Svetlana o vama, izbacili su vas iz škole, je? Nisu me izbacili, nego sam radio na određeno vrijeme. Pa mislim, to je isto. Zato ja nisam u državnoj službi, ja sam slobodna profesija, prodajem knjige. Ako vas zanima neki komplet ili neko pojedinačno izdanje, možete kod mene nabaviti. Ne zanima me. Pozdravite mnogo Ivana i ako hoćete peca, neka mi se javi. Ne, ja ću se njemu javiti. A vi ste pecaroš, šta ne kažete? Imam ja priručnik o slatkovodnoj morskoj ribi, način hvatanja, priprema ribe, tehnika pecanja. Doviđenja. Što ne ostanete? Ne mogu, žurim. Drago mi je što ste došli. I meni. Pa navratite neki put kad imate vremena. Doviđenja. Doviđenja. Dobar dan, druže direktore. O, kolega Pantiću, dugo vas nije bilo. Vi ste zaboravili na nas. A nisam se vratim ja ponekad, ali nisam teo da vas uznemiravam. I ja mislim na vas. Prolazim sada hodnikom, pa mi se učini da je koleginica Opačić nešto malo bleda u licu. Zaista? Kao da je nekako naduvena. Ja ništa nisam primetio. Mislim da je u drugom stanju. Tek prošli mjesec se udala. Pa ja to nekako onako odmah primetim. Da, vi ste stručnjak za to. A koleginica Nikolić, ona se udala prošle godine. Šta je s njom? Čudno da još nije zatrudnila. Još? To je njen problem. A nije samo njen problem, druže direktore, o tome moram i ja da brinem. Dok neka ne zatrudni, ja ne mogu da dobijem posao. Dobro, dođite na jesen, sad je i onako kraj školske godine. A šta da radim do jesen? Pa sve vreme hoću to da vam kažem, vi mi ne date. Da li govorite engleski? Little. Very good. Zaova, koleginice Mileusnici, čeka bebu. Zaova? Da, Zaova. Pa šta? Pa to. Traže zamenu na određeno vreme. Posao nije loš. Na šalteru rentakara.
Guten Tag. Guten Tag. Do you speak English? Yes. Parlez-vous français? Oui. Pa govori srpski, brate. Da ti cijel svijet razume, bre. Ajde. Koliko ste kilometra prešli? To je bilo Beograd, Pula, Beograd. 1400. Jeste bili na festivalu? Kako je bilo? Odlično bilo, odlično. Pišite ovdje, kako vas služi auto? Odlično bilo. Sve je u redu. I hvala. Hvala. I drugi put. Doviđenja. Hvala. Kako ti izgleda? Mogu li da se provučem kao mlada? Šta misliš? Gospodin se duri. Pa stvarno šta ti je sad opet? Pusti me čoveče da živim svoj život, ne može sve da bude po tvome. Sada neću znati kako se završio film. Baš me briga za film. Našla sam čoveka za koga hoću da se udam. On voli i tebe i mene. A to što se on tebi ne sviđa, baš me briga. Razumeš? Ma kakve enciklopedije? Pronađi mi dete. Šta si se ukipio? Ko zna šta mu se desilo? Gde da ga tražim? Uslom, ja se ženim s tobom, ne sa detetom. Šta? Neću da mi on bude otac. Tebe sam izabrao i gotovo. Ali si izabrao. Volim te. I ja tebe, ali šta vredi? Neću da živim sa onim tipom. Kako si prošao u školi? Ne znam, ništa mi nije učinio, ljubazan, a nerviran. Kao i ti, ništa mi nisi učinio, a dopadaš mi se. Gde si do sada? Umrla sam od straha! Obojica odmah gore! Pa gde su? Ko? Svatovi. Mene pitaš. Nego koga? Gde mi je Čika? Ajde, nemoj da se izmotavaš. Kako si mogao to da mi napraviš? Ostavite. Da, na tvoju veliku žalost. Ti si najdivnija mama na svetu. Ti si najbezobraznije dete na svetu. Sedite da večeram. Toliko sam naspremala, danas sve je ostalo. Jel na određeno vreme? Vidjet ćemo. Znate li vic?